Sad znam kako je kad imaš dete. Ako ne pomisliš da se ubiješ dva, tri puta, da ti čuvaš onda to da nemaš dete. Toplo i duva vetar, ali ima sunce. Tako je! Jao, Bože! A vidi ti to u pacu! Cijelog ovog kišnog dana na moru, katastrofalno kišnog dana na moru, mi smo odlučili da idemo 140 km od mesta gde smo odstali, u Solu. Majko, ušli smo u dva. Že centra i već hoću sebi mozak da prosvira. I dok mi smo poveli normalno dete, našli smo đavola. A otišlo nam dete. A se ina mi nosić, balončić. Da snimim vloga, znaš da. Zajedno smo ovome. Da ne bude sve u vlogu sjajno i bajno, jedno čekam da živim moj život. Danas bih ga zamenio na blic. Ne. Ne bih šarno, malo mora da bude i naporno. Pa nije danas cijela da vrištala. Ali kad smo seli ovamo, kad sam tražio maramice, zadnja na radnja, za cipele, kunem ti se da sam zatvorio oči zaspio. Vas dve odlazite, razmišljam da vam kažem, ću da stignem ja polako. Dve kese namirnica, ovde u Sartiju, 70 ml, batu. Molim te, ljubavi. Molim te, ljubavi, Stefanija. Molim te, pusti me da sredim, pa će sve ti to da otvoriš posle i sve... Neću viršle. Neću, viršle nisu dobri. Znaš da tata ne voli viršle. To mama voli viršle. Stefanija! Stefanija! Pa šta ćemo s tolkom hranom vam frižidera, sve će da se pokvari. Vrati to tamo. Tako je, do kraja guni, do kraja, do kraja. Tako je. Tako je, ajde uzmi viršle sad vrati tamo. Ej! Aj sad viršle vrati tamo. Do kraja. Lepo. Ovo moje dete nije normalno. Simbolično kad izlaziš ona vrišti. Kako da izađe ona vrišti? Samo aaaa! I to je to. Znači ne dere se više od 5 sekundi. Bili smo do Soluna jer je ovde bilo jako veliko nevreme. Pa kao ajde da ne sedim u apartmanu da pobegnemo. Otišli smo u Solun, ušli smo u onaj kosmos njihov. Tržni centar, majko moja. Koliko je ono skupo, ono su nerealne cene, radi ništa bitno, ništa posebno, izbor garderobe, ništa bitno, ništa posebno. Stvarno, bukvalno, mislim da na Ušću siguran sam da na Ušću u galeriji možda nađeš bolje kvalitetne stvari, plus što je cena
tih istih stvari mnogo je niže, mnogo je jeftinije kod nas. Pa smo se pokupili odatle i zapalili smo neki outlet tog istog kosmosa. Tišli smo, cene jesu niže, ali je izbor garderobe jako, jako loš. Ništa bitno. Neka klasika, standardno. I plus, što je po našim outletima mnogo niža cena. Ništa, pokupili smo se, vratili smo se nazad, evo njih dve sad spremaju večerinku, a ja... idem u vodu. Jao. Hvala Bogu. Napolju hladnije nego unutra. Stefania! This? This? Ej, čao! Čao! Čao, oko moje! Ej! Ljubi tatu. Grli tatu. Grli tatu, ajde za grli tatu. Joj! Napravila si 2000 vrstnika, kaču, dosta. Presrećna i ona ko tata. Žena rešila da mi izvede na godišnicu. Za godišnicu na večericu. Ručak, crtica večer. Kad je u suštini vreme za ručak? Zavisi da li kod Draškovića ili kod Grubačića. Da. Da, kod Grubačića je u 5 popodne, kod Draškovića je u 2 popodne. Znači raspon između 2 da. I 5. Sad zavisi, ja malo teram na 5 popodne, Stefan više teram na znači... dvojici. Drugočić me vodi u pet. Se radiš to? Ajde, ajde brzo! Ajde, ajde brzo! Koja ti je opinija? Ajde! Papa, ode mama! Čovjek će da pomisli da smo došli samo ovom figni da mu uzmemo. Dan broj 5 na odmor. Sunce, konačno tu, oblaci, se razilaze. Posle 5 dana užasnog vremena, niske temperature, kiše, vetra, konačno je lep dan. Nadam se da će moja supruga Voljana biti jako zadovoljna jer mi je baš bilo potrebno sunce. Ja sam mogu bez sunce, ja sam onako, na svoju ruku. Kupio sam se kad je hladno. Trenirao sam i kad duva najveći vetar. Tako, u suštini meni nije bilo mnogo loše. Njemu je bila potrebna ta doza sunca. Šta, idemo da zakrenu seriju pa dalje. Idemo dalje. Slušam i dana. Podcaste, slušam govore ljudi, onako. Na montiranog mindseta čuo sam jednu jako zanimljivu stvar koja mi se svidi. Sreća je selektivna stvar. Šta to znači? To znači da samo određeni deo ljudi bi trebalo da bude sreća. Šta to isto znači? To znači da je sreća predodređena ženama i deci. I to je njihov muškarac. Može biti srećan i ne mora, apsolutno nije ovo. Muškarac mora da radi ne na svojoj sreći, već na sreći svoje žene i svog deteta. To je njegov posao. Još jedna bitna stvar. Muškarcu bi trebalo da ponos. Ponos koji nosi njegovo ime predstavlja sve na svetu. Ne njegova sreća. Koga je briga što si ti srećan? I da li si srećan i što nisi srećan. Ti si muško, imaš obaveze i moraš da ih izvršiš. Jedna od tih obaveza je da tvoja žena i tvoje dete budu srećni.
To je to. Nedelja. 7:36. Odmor je gotov. Iskreno je dočekat se vratim kući. Nedostaje mi posao, nedostaje mi ekipa, nedostaje mi trening s tegovima. Ima sam ovde tegove, ali nije dovoljno. Treba mi jače nešto. I ono, čeka me 8 do 10 sati vožnje. Ne znam, to mi se ne radi. Malo moraš. Nije uvek što ti se radi, nego što moraš. Nema tu zezanje, nema tu žaljenje, nema tu izbjegavanje. To je ti posao, to moraš da radiš, uradi ga. Bez da kukaš ko pička neka. Grčku, verovatno, u skorije vreme neću da se vraćam. Onako, jeste more lepo. Vreme nas nije poslužilo, tri dana smo. Ajde, 4 dana nam je bilo okej. Od 7-8 imali smo onaj kiks na početku, tako da ću ipak da računam 7 jer taj jedan dan. Ono smo prespavali od jedva smo dobacili. Neći, sledeći put što kažemo, a kad će idemo na Siguricu. Idemo u Baji, Egipat. Tako nešto. Finansijski nije uopšte skupi. Čak što više imao sam bolji smeštaj za mnogo manje para. Finansijski ja sam više trošio u Dubaju jer ajde moraš se ono da vidiš i da putuješ, potrošili smo samo nekih 10-300 evra u Dubaju na prevoz, ovde to nismo imali. Al brate, osjećao sam se ko car. Ovde su, nisu baš svi Grci ljubazni, da tako kažem. A meni izgleda to bitno. Neću da osetim neprijatnost kada uđem negde. Hoću da mi bude lepo. Neće da me neko smara. Nije mu se smetrati.